na ovo vreme. A ja sam tu odrastao. Ja. Tu sam se rodio, ja sam tu uvijek volio, to je tako, šta ću? Ja sam bio mali, ali ja kad vidim nekad ovaj, kad čujem, hej Sloveniji, dan danas mi dođe da ostane, majke. To je moje djetinjstvo od moje nulte godine do ne znam već koje. I to je, ja sam tako jugonostalgičan. Pa normalno, kad tad od 84. godine bend, koji prvi album, 84. 82. treća, tako. 82. do raspada, 90. 10 godina lepih radosti, sreće i ljubavi, jel? Ma, bezbrižno bilo, ja ne znam, on je malo manja curca, pa ne znam. Ja sam bila i nosila štafetu. Ja sam nosio, sjećam se ja, Nade. Lokalno sam, pa da. Ja sam isto nosio. Stvarno se sjećaš. A ove pionirke, kad sam vidjela, oduševila sam se. Da, pionirke, vidiš. Vidi kako se lepe. Ne, mnogo su zgodne. To je bilo totalno ludilo s to štafetom. Imao si, ne znam, iz grada u grad, iz selo u selo. Bila mi ovde, evo, dobio sam štafetu. Ja. Ja sam, pa pošto Tito više nije, Tito je sad titula. Ja sam Tito ove radionice, malo, ali šta da radim. Mislim, koliko je, toliko moje. Ali bilo, a tad u to vreme nije... A imao si, izvini, imao si u to dobe one radne akcije. Kako ne, orva. A joj, a to mi malo, čekaj da... To je bilo od, šta ja znam, Brčko, Banović i Beograd bar. Dobila sam u djeci ove koje ne znaju, znači, to njima sad je shvatljivo kad mi ja rekao da kaže, u mjesto radna akcija, idemo da se zida ovaj Miloš Veliki. Idemo su džabe. I sad, pobednik je onaj... I mi sviramo, uglavnom džabe. Svi džabe. Mi smo bijelo dugme, mi svi smo dobili. Koji dobio žuljeve na rukama, to je pobednik, taj koji dobio značku. Udarnik, pa da. Čak, bi jednom je, izvini, jednom je došlo, upalo im je dobrovoljaca na radnim akciji jedne godine i onda su me zvali kao da napravimo reklamu. Mi smo napravili reklamu, u to doba je bio Bolji život, najpopularnija serija. I koga bi još uzeli, rekao, uzmite Lidiju Vukičević, ona je bila tad, ono, broj jedan, ono, još mlada i tako dalje. Svi smo bili u stvari. I onda smo napravili neku kao reklamu koja je bila i poskupa za to doba. Ne znam, ja sam kao hoštapler, a ona je moja kao cura, a ovi ostali iz benda idu vozom. Ulazi u voz i pun je voz. Udarnika i cura i svega. Ona, to je bilo veselje tamo, to je bila svega. I ona shvati da je to života u nekom tadašnjem skupom autu kojem sam kao bio nešto. I ostavi me uleći u voz i onda ponese me i ljubav i radna akcija i atmosfera i sve i ja kao uskačem. I to je bila neka reklama i onda im je bilo prebukirano. Zovu me, kaže, krcato, ne treba više. Vidite, ali to je moglo samo tad, sad kad bi rekao nekom, ne znam kako, to nije primjenjivo. Pa dobro, ja moram da kažem da si sada grad.